Arena Cloud, aplikacija za sve pametne uređaje. Ukupno 3-3 pri ovom rezultatu, jasno zbog tog gola više u gostima. Milan bi prošao dalje, sjajan potez Ivanića, kako je prevario Kalabriju. Ivanić, korner! Ali je to bio Mejte, kakav ovde potez Ivanića, u prijemu je uspeo da prevari Kalabriju. Tomori je ipak zakačila lopta.